I gdje ste Raja, šta ima? Evo ja sam sjela da jedem. Ovo je sarma od juče koju sam pravila u pekaču, a inače sarmu pravim unazad par godina uvijek u pekaču i u peći, u ovome, u rerni. Ali, ovo nisam grijala. Možete li vi ledene sarme, znači onako bez ičega, bez ovoga kruha i bez ičega, ledenu. Ovo je kiseli kupus, tako ne znam kako vi pravite, ali pravite... Ekstra je. Ja volim ledenu sarmu stvarno. I uopšte ne mora da bude topla. Meni je čak ukusnija kad je ledena. Da li vi pravite sarmu i na koji način? Da li prepržavate meso? Da li pravite sa slatkim ili kiselim kupusom? Pišite mi u komentarima. Baš da vidim, jer sam par puta dobila onaj hejt, neki komentar. Kao meso se mora prepržavati. Ja sam iz Krajine i nikad u životu nisam jela sarmu sa preprženim mesom. Tako da, eto. Lijep pozdrav od Balkan kuhinje. Pišite dole kako pravite sarmu. Kiseli ili slatki kupus i da li prepržavate meso. Ajde, čao, čao.